Mate, ja sam prošli put napisao da se izašao jer te čekala druga smena. Sad je 10 do 1 i danas isto. Pa i danas isto, šta da radim. Prošlog puta utakmica je bila u 13 časova. Nekako sam napravio zamenu da odem u 3, inače radno vreme kreće od 14 časa. U Tigrosu. U Tigrosu? Tako je. A gde radiš, na čemu? Konfekcija na mašini. Na nogama? Običan radnik, tako je. Na nogama stavno? Tako je. Max mašina. To je to. I posao i futbal moramo nekako da uskladimo obaveze. Kako uklapaš trening? Pa dosta teško. Teško. I kad odem ja sam umoran, ali tih sat vremena, sat i 15 minuta odradimo šta treba, šta trener zada i idem kući da odmaram. I kući imamo isto obaveze i sve, ali... Porodice. Tako je. Kaži mi, stalno te pitam i uvek nemam priliku. Gde si počeo ti? Kada si počeo? Pa u Radničkom, ja sam... Kao i svi. Tako je. Sigurno oko 15 godina sam trenirao, međutim, kada je došlo vreme da se upiše fakultet, ja sam fudbal batalio. Bio sam u prvom timu jednu polusezonu, treneri su bili Rade Manić i Milan Stojanovski. Upao sam na budžet, polusezonu sam odigrao, rekao to je to. Fudbal završavam, idem da se školujem i tako. Međutim, i škola se nije sad trenutno isplatila, valjda će nekad biti i to. Nisi mogao da... Pa nije mi to struka. Imam fakultet bezbednosti završen, ali takvo je vreme i u državi i u svemu. Fakultet bezbednosti si završen? Tako je, tako je. I sad radiš kao običan radnik? Sad sam običan radnik u Tigru. Valjda će nekad to da se promeni, ali vreme će pokazati. Odlučio sam se za školu, međutim sad ne bi tako uradio pošteno. Izvini, koje si godište? 93. 93. Ako bi te, ja smatram da tvoje fudbalske vrednosti zaslužuju da igraš u Radničkom, ako je to neki parametar i kriterijum. Ali imam utisak da je tvoje razmišljanje sad potpuno drugačije s obzirom na uslove života. Pa dobro. Ajde direktno te pitam ako bi te zvali da se vratiš ovde iza nas. Pa ne bi pošteno. Zbog čega? Pa nekako ovo mi je sad samo hobi, da kažem, da ne ide da posle toliko godina bavljenja fudbalom da ja to sve skroz batalim i da ne igram. Ovo kad imam obaveze, ja treniram i dolazim na utakmice. Kad ne mogu nešto i da se zamenim i da ovo, ja odem na posao i to je to. To radnički ne bi, u Radničkom ne bi mogao. U Radničkom ne može. Prvo ti sam ne bi mogao. Ne bi mogao, mogao bi da se odlučim ili Radnički ili Tigar. Tako. A u ovom trenutku posao... Ovamo mogu da kombinujem, tako da... Ovde je atmosfera, sve... Pa i tu su ljudi sve iz Radničkog, znamo se godinama. Neki smo i generacija, sa Stefanom smo bili generacija, možda i među najjačim generacijama u Radničkom. Kao omladinci, kao kadeti, kao Petrići, kao sve. Momčilo Mitić nam je bio glavni trener tad u to vreme. Sjećam se, Monja vas je voleo oko sinove. Šta imaš od porodice? Pa sad sam se skoro oženio. Da, sećam se. Sve sam u braku, bilo je, pisali ste u novinama da smo igrali baš dan posle svadbe. Da, to sam gledao, da. I ta pobjeda je bila posvećena meni i mojoj ženi. Bila je slika u novinama. Dobro, dete, planirate? Pa, naravno. Naravno. Naslednik. Pa, kako bude. Ajde, žuri na posao. Da smo živi i zdravi. Živjeli, čao.